Treba ga pusti, nećemo te spu ispred mene bez migavca. Ćao ljudi, dobrodošli u novi video koji baš i nisam želeo da snimim, ali sinoć sam imao novi udes na motoru. Malo je falilo da izgubim desnu nogu, a zbog prošlog udesa i povreda koje sam imao, moglo je da bude mnogo gore. Ovog puta sam sve snimio, tako da ćete vidjeti šta se desilo pre i posle nesreće, kao i sam udarac kada me auto udario. Samo još da kažem da je žena koja me udarila kolima ispala maksimalno korektna, ja nisam imao povrede, hvala Bogu, tako da nismo zvali policiju, ali policija koja je bila tu u blizini, tačnije policajci koji su prišli su maksimalno korektno odradili svoj deo posla, pomogli su nam koliko god su mogli, usmerili su nas na prvo bezbedno mesto da se pomerimo sa puta kako ne daj Bože ne bi došlo do neke nove nesreće i nezgode, tako da im svojim putem zahvaljujem. A što se tiče motora, nastavka snimanja i svega, nisam ni stigao da vam snimim i pokažem motor. Dok ga ne popravim, dok ne sredim sve delove, družit ćemo se na streamovima, zapratite sve linkove u opisu ovog videa, zapratite me na Instagramu i uživajte ostatku videa i pazite se, vozite oprezno i budite oprezni. Okej, nekad ima i toga. Ima i delova gde ne možete da iskoristite prednosti motora ili ipak možete. Ako hoćete, mislim sve je to sad diskutabilno, razumete? Op, op, op. Op. Nekad volim kao da se pravim da sam u gužvi, kao jao, gužva me uhvatila, šta da radim, ne mogu ništa, znate. Zapravo, to mi je kao kad igrate ono GTA i kad kažete sad ću da stanem na svaki semafor. Mislim, ne, šalim se, na semafor morate da stanete, niste ludi valjda. Ali kao, razumete poentu. Ali nemojte da se sprdate, nemojte da vozite kao u GTA. Jer u pravom životu nemate više života. Kao u GTA. U GTA... Ej, ej, ej! Jer u pravom životu nemate više života. Kao u GTA. U GTA... Ej, ej, ej! Ne znam, sad ćemo da vidim. Mislim da jes. Ne, ne, trebalo bi da je sve okej. Ja znam, znači uopšte nisam te usporirala. Znam. Vidi, nema veze. Nema veze. Pa, tebi odgovara, zovem policiju, možemo. Ali ako ti ne odgovara, vidi, ajde da se pomerimo negde sa strane, da vidimo kolika je šteta i to je to. Nema šta. Ja sam dobro, mislim, tebi je šteta ovde možda oko, pa, 200 evra. Ako ćeš da menjaš ceo nov, ne, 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 nemoj to, nemoj to, nemoj to. Nemoj bolje da ti ne pukne, znaš. Nemoj bolje da ne pukne nešto, samo ga pusti, neće on otpasti. Samo ga tako stavi. To je to. Ajmo sa strane negde. Pa ništa, hoćeš odmah ovde pa stani na sva četiri ili negde, znaš kako? Ajde idemo gore, ja sam svakako krenuo gore na prvi ovaj izlaz ka gore. Hoćeš tu da stanemo odmah sa desne strane, ima neki, pre onog skretanja znam da ima neki restoran nešto. Opušteno, lagano, rešit ćemo sve, nemoj brineš ništa. Lagano. Ajde, idi ti ispred i samo stani, znači, na prvi taj prolaz. Vrlo moguće. Ne. Ne, tvoje, ali ja moram da vidim da li ću moći da odvezem motor do tamo. Thank you.
Sad ćemo da vidimo. Ništa, nisam pao, zakačila je kako ja sam prolazio, ona je skrenula u moju traku ispred mene bez žmigavca i zakačio sam je nogom, to je to, nismo, rekli smo nećemo, zovemo policiju, dogovorit ćemo se jer nema povreda nikakvih, ni sa moje, ni sa njene strane. Evo sad me, evo gledao, samo što me udari tu i to je to. Ajde, ajde. Ajde, sad ćemo, važi. Važi. Eto, ljudi, da, ne znam šta je situacija. Ne znam šta je situacija, da li je ovo neki znak da ja ne treba više da vozim motor, ili ne znam. Ali u suštini, da, za malo da ostanemo bez noge, ostali smo upravo bez kvačila, full. Okej, jeste videli ovo? Da mi je propalo skroz kvačilo. Da. Da, ostali smo bez kvačila. Pa, jesam. Valjda jesam. Sigurno. Da rešimo sve. A sigurno sam okej, vidi, imao sam udes pre 4 godine, poginao sam s motora. Bukvalno izletao mi je čovjek, ubio me, srčana aorta, sve mi popucalo. I sad baš snimam neki video i pričam, rekao, evo, vraćam se posle 4 godine na motor i sve i to je to. Majke mi, kunem ti se. S YouTube-a, ono Miloš HD, možda ako imaš nekog mlađe u okolini, možda su i videli i znaju. Znaš kako, ja kažem ti, već sam imao situaciju, poginuo sam, tako da ovo mi je sad onako malo... Lakše mi... Ne, lakše mi situacija malo jer, znaš, sve u redu. I s tvoje i sa moje strane, tako da, znaš, rešit ćemo. Dok je materijalno... Pa da,